Pobeže Peđoni iz kadra. Da ga ujurim. Ne može kamera da ga stigne. Da, sad idemo kroz ovo nestašce i onda desno. Jel gleda ovu pravcu dobro, a? Pa malo gleda tamo. Idi više levo ti. To. Drž se bele linije i sve okej. Ne, to nije problem, ono široko jako, pa nego samo da nije ovako. Nije. To. Drž se bele linije. Saobraćaj, to je dobro. Kad ono peđa. Razno je. Slancima i napravi kuću u Brazilu. Da. Mi zajebam se. Pa da, evo to ti to.
skupo mnogo. Kurac. Par činjiv u slancima skupo. A ne, nego gradnja, sve da kupiš pojedinačno. Ko da sad kupujem delove, celu grupu pojedinačno u Planet Bike. Jedno po jedno, do race. A ne moraš do race kuću baš. Šta ko peđa? Da ti kupiti Jagru. Kupiti Jagru je u full, šta nova ti Jagra.